Danas smo svi radosni u vašoj veselici. Zato jer nam je došla vredna donacija, ove prelepi gumbi koji će služiti u našoj deci. Na apel i molbu naše divne direktorke i njenog divnog tima, vaspitačica iz udruženja Povjetarac koji se trude, koji se bore da ovoj našoj deci, ovoj divnoj deci prizbede što bolje uslove za boravak u udruženju. Znači na apel i molbu direktorke, ja sam pozvao gospodina Faka Džigala, našeg brata, našeg velikog humanistu iz Holandije, koji je za kratko vrijeme pronašao ovo vozilo, kupili ovo vozilo i poslali za Sjenicu. Fako je zajedno sa našim divnim ljudima iz udruženja Sjeničaci u BiH i svijetu izvedili ovo vozilo, kupili vozilo, platili carinu i spremili Sjenicu. Hvala im u ime svih Sjeničaka. A zajedno sa vozilom naš Fako, naš brat, poslao je za svu djecu iz udruženja poklone. Znači, čovjek puni igračaka i čoslo pribora. Imamo još jedan poklon imamo za našu dječicu. Od našeg divnog sugrađanina, Čula Admira Klavrića, imamo za svu djecu po jednu pidžamu. A ova torta je od mene, Elja i brata Esa. Jer da nije bilo Linde, ne bi se ovo lako bilo kao sada. Mi smo se njemu obratili, on je vrlo rado pristao da učestvuje sa nama u ovoj akciji i tako smo stigli do gospodina Faka Džigala i njegovih prijatelja iz udruženja Sjeničaci u Bosni i Hercegovini i svetu. Mi se puno zahvaljujemo gospodinu Faku i njegovim prijateljima iz udruženja što se ova akcija ovako sprovela, došla do kraja. Nama ovaj kombi puno znači, jer nam je kombi koji smo do sad koristili dotrajao, nije više siguran, znači deca nisu bezbedna u njemu. Nije baš u mogućnosti da se ide sa njim na seosko područje, kakvi su ovde putevi, svi znate. Tako da nam ovaj kombi stvarno puno znači. To je stvar koja nama bila jako neophodna. Znači imamo prostor, imamo sve što nam treba, taj kombi nam je stvarno bio neophodan da bi sada celokupne aktivnosti u ovom dnevnom boravku mogli da podignemo na viši nivo, da deca budu bezbedna prilikom dolaska i odlaska. I još jednom neizmjerno hvala gospodinu Faku i njegovim prijateljima iz udruženja Sjeničaci u Bosni i Hercegovini i svetu. Ja bih se ispred celog tima dece, radioničara, zahvalila svim ljudima humanog srca, ljudima koje vidite ovde sa Lindom koji su učestvovali u svemu. Zahvalila se našem sugrađaninu Čulu koji je iz svog asortimana Night Secret takođe doprineo i donirao jedan deo i samo da kažem da je ovo nešto za nas stvarno veliko i da smo primetili i na osnovu svega ovoga što se dešavalo ovih dana da ljudskoj humanosti nema granica. Hvala svim. Imaju vlastne
Bravo drugari, bravo drugari. Drugari, kako vam se sviđa kombi, drugari? Super! E, super! Bravo, drugari! Drugari, imati poklon od našeg brata Paka. Thank you.